Ljubavi, šta si mi kupio za rođendan? Jel to danas? Pa, uzeo sam 100 eura. Pa jao, Ljubavi, pravo si đubre. Samo 100 eura. Ne vrijedim li ja više? Ćao, Nedime. Ćao. Šta ti nju imaš govoriti čao? Možda te sad pojedem ko hamburger. A to mi je Roc, nije mi Roc, kolegica, ona je išla sa mnom zajedno u školu, nemam ja ništa sa njom, Boga. Izvini. Sjedaj u auto i hajde kući. Ja ako budem šta saznala, hoću oči u novi moji, sasjeć i tebe i Rodcu. Šta sam ja dočekala, vidje kako me onaj moj mlito vara. E sad će me ona droljetina, plavundra, zapamtiti. Iš mog Nedima zavlač. Evako ti treba, glupa plavuša, kad se pozdravljaš mojim momkom. Ne dam ja svog Nedima nikome.